Koje je ove godine, ako već možemo da kažemo, tradicionalno održavamo Zora Biznet u septembru. Organizatori su grad Zrenjanin, Unija poslodavaca Srbije, poslodavci Zrenjanina, Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Zrenjanin i Opšte udruženje preduzetnika Zrenjanin. Nama kao organizatorima je vrlo važno to što nas podržavaju lokalne firme. Persu kompanija je sa nama od početka. Oni su shvatili značaj regionalnih sajmova i izuzetno nam je drago što nas podržavaju i što su i ove godine generalni pokrovitelji. Pored Persu marketa sa nama je i Dijamant i izuzetno smo im zahvalni na tome jer smatramo da jedino zajedničkim snagama možemo razvijati ovakve lokalne priče. I ja uvek volim da istaknem to da mi je vrlo drago što smo zajedničkim snagama organizovali prošle godine i što ćemo to uraditi i ove godine. To je vrlo važno za poslovnu zajednicu i generalno za privredu ovog regiona. Teme ovogodišnjeg sajma su digitalna transformacija, žensko preduzetništvo i promocija zanimanja.